svi smo mi na neki način prolazni, ali svako se trudi u svom domenu i poslu da pruži maksimum. Mi smo od prvog sajma 2000, to je svetskog prvenstva 2011. prepoznali neku ideju nekih ljudi da se nešto u gradu pokrene. Ja nisam ni znao ko su tada organizatori i prijavio sam se upravo to da bi dao podršku. I evo, od 2011. do danas razvili smo brend, registrovali proizvodnju, radimo po svim standardima HACCP-a, trenutno smo jedini registrovani proizvođači, trudimo se maksimalno svim koliko možemo na svim manifestacijama u Srbiji za sada da promovišemo i peglanu kobasicu i pirot. Na neki način imamo i moralnu obavezu, s obzirom na početku pomoć koju gradi nemačka organizacija HELP, tako da mi smo ispoštovali te zakonske obaveze što smo imali prema njima, ali pre svega imamo obavezu preko budućim generacijama. Ja pripadam onoj generaciji koja, znači, kada je bila hiperinflacija, kada su završili ratovi, završio sam vojsku, školu i tada je privreda bilo kompletno sve propala. Došao sam, znači, iz vojske, da nije bilo porodice i roditelja na neki način da temelji od restorana, znači, neka podrška od njih, danas ne bi uspio to. Tako da, pre svega, imam obavezu prema budućim generacijama. Nikad ti to nisam rekao, sad ću da ti kažem. Ti demontuješ moju teoriju, ali je demontuješ na najbolji mogući način. A moja teorija je sledeća. Pirotski brendovi da, a sirovina? I ja sam, samo da završim, ja sam o tome pisao i radili smo projekat. Ako hoćeš, možemo da analiziramo. Ajde, ostavimo pedrano. Jagnjad, ovca, nema. Ćilim, vuna, nema. Kačkavalj, mleko, ovca, krave, nema. I onda se pojavio ti. Peglana kobasica, to je ranije bilo zadovoljstvo. Od peglane kobasice ranije nije moglo se živi. Naprave ljudi, pola dadu prijateljima, pola pojedu zajedno u društvu. Ali je peglana kobasica polako izdošla i postala brend. E sad, kad je postala brend i da nema tebe, da dođe neko sa strane, dobar dan, dobar dan, ja bi tonu, lupam, ja bi 500 kg. Gde da nađe čovjek? Pa to je očito problem sirovina, možda i kod ostalih, evo sad sam i u mačke. Razumeo si me, nemoj se ljutiš na mene. Da, ali u principu, kažu kakve su nam misli, takav nam je život. Trenutno što se tiče svih proizvodjača, koliko sam ja razgovarao, svi misle, znači svi mi mislimo samo na lični interes. Niko ne želi da čuva stoku, niko ne želi da ulazi u registraciju, niko ne želi da ulazi u sistem, da ima obaveze prema državi i onda nam je neki način država kriva. Uvijek je bolje da nam je neko drugi kriv nego vi sami. Opet sve zavisi od nas, tako i budućnost peglane. Kakvi budemo mi, kakvi su nam misli, takva će biti budućnost peglane. Koliko ste u početku, ono, kad si peglanu radio za sebe? 100, 200, 300 kila i to za mesec dva ode, je li tako? Pa ne, mi smo na početak, meni je s obzirom otac mesec, ja znam peglanuš kao dete, to je bilo oni mesari, skupe se, naprave neku manju količinu i kući donese, bi onaj štap od metle, od drške se odsečen, to se stave 20-ak potkovici i kao dete sam znao to. Eto. Peglamo malo se više kao igramo i zanimavamo. Kad smo otvorili restoran Bojem, imali smo na našem meniju peglanu, ali to ništa nije bilo sad nešto specijalno, bilo je samo u zimskom periodu, minimalne količine, nekih 20 kg godišnje se pravilo za potrebe restorana. To je bilo to. Od toga nije moglo se živi? Pa nije moglo da se živi, to je bilo čisto kao neka dodatna, kao neka, neki prilog možda u sve to, u ceo našu ponudu u restoranu. Ti si dobar primjer da otvorim i druge teme, ali nećemo sad, bit će vremena. Gase se mlekare, sve manje ćilimarke i tako dalje. Dakle, tema je veoma ozbiljna, problem je veoma ozbiljan i ako hoćemo da se hvalimo o našim brendovima, a to vidim i mediji rade, a ne razmišljaju o pozadini toga, onda će to jednog dana da se osuši sve. I ostaće samo Dalibor. Pa ne, mora da imaju i proizvodjači na neki način, tako je. Neći benefite. Pre svega, s obzirom da vidimo da ljudi žele da prave peglanu kobasicu, svako ko ima neko uloži novac, neka napravi radionica, baš to vi što kažete, sirovine. Treba da se daje podrška proizvodjačima stoke, znači onima ljudima da se da prednost koji hoće da uđe u sistem, u legalu i to je to. E, došli smo upravo do toga. Lepo si rekao, ponovi tu rečenicu. Treba da se poštiču proizvodjačima. Da, proizvodjačima. Svi mi hoćemo da profitiramo, da pravimo peglanu. Znači, nije problem za proizvodjače peglane, problem za proizvodjače sirovina. Upravo to. Ali evo, sela se gase, menja se demografska situacija, sve to. Mi navikli smo se malo na neki komfort života i to je malo pitanje sada ko hoće da... Dobro, ali ti si pogledao napred i onda razmislio i pronašao način. Napravio si proizvodnju i sad ja u julu mesecu kad me zovu iz Beograda prijatelji, ja odem kod Dalibora i uzmem i pošaljem.
A kod drugih? Pa da, kod drugih se još moram, evo sad ću da otkriti neku tajnu koja je moja prednost, odnosno možda i na ostalih proizvođači, pored toga što sam registrovan. Sa manufakturom ne možemo mi postići ništa. Engleska je otišla kada je izmislila parnu mašinu. Upravo ja u svojoj proizvodnji koristim neke mašine, zahvaljujući još pokojnom profesoru Momčilu Kamenoviću iz tehničke škole. Imao sam, znači dosta sam naučio oko tehničkog crtanja. Zamislio sam neke mašine, proces proizvodnje sam podelio u dva dela, tako reći. Nacrtao sam neke mašine, po mojim nacrtima su napravljene te mašine i da danas te mašine koristimo u proizvodnji. Tako da mi moramo, ako želimo, da automatizujemo procese proizvodnje. Ali tu je Privredna komora iz Pirota, tu je Mašinski fakultet iz Niša, možemo da im se obratimo. Ono što je sigurno, ja te, znači, zadržavam za sebe te mašine, ne želim da sa njima idem u javnosti, ali evo, znači, predlog. Privredna komora neka se obrati Mašinskom fakultetu, neka izmisle neke mašine, možda budu sigurno i bolje nego mojih, i to će biti put uspeha. Inače, sa flašom nećemo stići nigde. Apsolutno. Sa flašom nećemo daleko. Sa flašom možemo do januara ili februara. Pa možemo više, kao što je Ćilim sada, više neki izložbeni deo, malo tu, bukvalno ono što je rekao Đinđić, prokletavlja. Znači, takmičimo se, 2-3 dana se vrtimo u krug, čije je najbolje, o tome raspravimo i na tome se završi. I on je prišao, znači, o infrastrukturi kada je pričao pokletavlje. Možemo da pročitamo prvih 10 stranicu od Ive Andrića prokletavlje i shvatit ćemo da je pričao o mentalitetu ljudi. Znači, moramo da iskoračimo, ako želimo nešto. Ništa se ne događa slučajno i improvizacija nigde ne pomaže.